I pozdrav svima ljudi, ja sam Peca, dobrodošli u moj novi video. Ovo će biti jedan možda od najtužnijih videa ljudi na mom kanalu, jer danas se na neki način opraštamo od BMW-a, ove trojke od E90 koju sam, da kažem, snimao već neke dve godine na kanalu ste gledali. I eto, danas ću da se, da kažem, oprostim i ovo će biti neki oproštajni video. Tako da ljudi, uglavnom, pre nego što krenemo sa videom, obavezno lajkujte, pretplatite se na kanal, zapratite na Instagramu peca.lazić i uživajte u nastavku videa. Iako ja neću baš, ovo će biti neki posljednji video sa BMW-om, jer trebalo bi za dva dana da idem za Nemačku i auto ostavljam ovde. Auto će biti u Srbiji i na prodaji je. Verovatno neću da ga vidim više, idem za Nemačku, tamo ću da budem neko vreme i verovatno će ovdje da se proda. Sigurno neću da dolazim nekoliko meseci, možda tek na leto, i mislim da će do tad sve jedno da se proda. I dalje ja ne verujem da, eto, jednostavno više neću da vozim ovaj auto i dalje nisam svestan toga, ali eto, šta se radi, život ide dalje. Nekom je ovo samo parče lima ili šta već, meni iskreno nije, jer znam eto šta sam prošao sa njim. Čak i onaj prošli auto koji sam imao, znači onaj Ford Mondeo koji je bio 96. godište, isto mi je bilo žao da se oprostim od njega, iako nije bio neki auto. Eto, ovo je moj drugi auto i iskreno možda jedan od najdražih. I onaj mi je bio, da kažem, drag na neki način, ali ovaj možda više, zato što sam baš dugo, dugo želao da kupim ovaj auto. I eto, uspeo sam u tome, ali šta ćemo, moramo da idemo dalje, moramo da uzmemo nešto bolje. Tako da ljudi, nešto mnogo, mnogo bolje se nadam da će biti uskoro na kanalu. I samim tim mislim da će sa tim autom da dignem ovaj kanal na neki viši nivo. I nadam se da ću uspjeti vrlo brzo da kupim taj auto. Uglavnom, ne želim ništa da vam otkrijem, želim da to bude neko iznenađenje. Sve ćete to gledati u narednim videoklipovima, tako da obavezno se subscribeujte da ne propustite te neke sljedeće videoklipove. Danas ćemo da se oprostimo od ovog auta, da kažem, eto, vozit ćemo se još malo. Pričat ću vam o tome šta smo sve radili na automobilu i da kažem koje je to neke uspomene koje on budi u meni. Tako da, eto, da ne patetišem više, idemo u video, uživajte još malo u vožnji ove trojke i ja želim da uživam sa vama. Ići ćemo sad također da je operemo malo, tako da ovo će biti neko posljednje pranje, da se oprostimo sa njom kako dolikuje, što se kaže, i to je to. Uživajte u nastavku videa. I evo smo ljudi, došli smo na perionicu, posljednji put da operemo BMW-a, da ga istuširamo još jednom, da ga malo obrišemo, da ga sredimo, kada dođe taj vlasnik da preuzme auto, da bude kompletno čist, sve full, tako da ništa, bacamo se na posao. Eto, idemo još malo da se provozamo sa BMW-om. Trenutno se nalazimo u Jagodini. Svi znaju, ovi koji su iz Jagodine i okoline, znaju otprilike gde smo, šta smo. Tako da auto ostaje u Jagodini. Ako neko bude želao da kupi, biće također link u opisu dole. Sve koga zanima nešto više o automobilu, možete se javi na Instagramu peca.lazić da piše, znači samo ozbiljni kupci molim da se javljaju. Uglavnom, ne želim da uzimam sad neku zamenu u auto, ali sad nemam pojma baš ako nešto ispadne povoljno, što se kaže, i ako mi nešto odgovara, neki autić, eto, možda bih uzeo nešto,
da imam da se vozim po Srbiji tu kad dođem, dok ne uznem ovo nešto što planiram i što, eto, ne želim još da vam kažem, dok to ne bude, dok to ne ostvarim, jer ja sam, eto da kažem, možda i sujeveran na neki način i želim da prvo to kupim i onda da jednostavno objavim video ili da kažem svima, tako da to je neki plan. Uglavnom, eto, idemo još malo, se provozamo s autom, da vam ispričam još malo neke detalje vezane za auto, jer ovaj auto stvarno me je služio već neke 2 godine ga imam i nikad me nije stvarno ostavio na putu, uvek je bio pouzdan, znači išao sam sa njim 2 puta za Nemačku po 2000 km u jednom pravcu, vraćao se nazad, sve ok bilo, radio servise na vreme uvek, znači sve sam, što se kaže, radio po PES-u, sve je znači rađeno na vreme, svi servisi, znači na 10.000 ili na godinu dana, ali uglavnom sam radio na 10.000 servise, tako da auto je uvek bio, što se tiče toga, uvek je bio sređen. I eto, jednostavno želim da kažem još da ovaj auto stvarno malo troši i da kada sam se vraćao sad na autoputu, kada je bio da kažem minus 3, 4, 5, trošio je stvarno 5,8, 5,9 litra, uglavnom imate to, imate taj video kad se vraćao iz Nemačke, obavezno pogledajte ako vas zanima. Stvarno je auto mali potrošač, znači motor je M47, to je motor koji ima napred lanac, koji je dosta pouzdaniji nego onaj N47, i svi ga hvale i kažu da ovaj lanac taj prelazi po pola miliona bez menjanja. Auto sad ima trenutno na satu 245.650 km. Ja sam znači prešao nekih, kaži ga, uzeo sam ga sa nekih 215, ja mislim, prešao sam nekih 30.000 km za 2 godine. Mislim da sam sasvim ok kilometražu prešao za 2 godine, jer obično se prelazi tako od 10 do 15.000 i ovaj, iskreno, stvarno sam se izvozao, stvarno me je auto služio. Uglavnom, eto, želeo sam sve da sredim na autu. Videli ste da smo u prošlom videu radili poliranje, da smo ga ispolirali s polja, da smo odradili to što je bilo kritično i da je auto, da kažem, na neki način spreman za nekog sledećeg vlasnika, da ne mora odmah da ulaže u nešto, nego da jednostavno auto sve radi, da sve funkcioniše, jer ja, eto, isto ne želim da me bije loš maler, što se kaže, da prodam neispravan auto. I ovaj, mislim da sve ovo opravdava tu cenu koju sam ja stavio dole na oglasu. Ja sam stavio cenu od 7.000 €, ali šta sve dobijate uz tu cenu? Dobijate 2 seta felni, dobijate zimske felne sa zimskim gumama, dobijate takođe letnje felne sa letnjim gumama. Letnje felne su 19-tice, pozadi su 9,5 jota, napred su 8,5 jota. Zimske gume su takođe dobre, nisu sad da kažem savršene, ali su ok, sad trenutno vozimo na zimskim gumama. Letnje gume su takođe dobre. Uglavnom, sve to imate kod mene na kanalu, ako vas nešto više zanima kako auto izgledao sa tim letnjim felnama. Iskreno mislim da su te letnje felne brutalne i, eto da kažem, zato je ta cena. Drugo šta još dobijate uz ovaj auto jeste, da kažem, da je on stvarno bogat opremom i da ima dobru opremu, za razliku od nekih, što se kaže, klotara, koje su takođe za, koje se takođe prodaju za nekih 5.500-6.000 € i mislim da ova cena koju sam ja stavio opravdava sve ovo, jer auto ima kožu, auto ima takođe šiber od opreme, veliku navigaciju koje nemaju, uglavnom imaju, uglavnom nemaju navigaciju ovi što se prodaju ove klotare. Znaš, neko mi napiše, e, znaš, pa ima za 5.000 auto takav i takav, rekao, idi pa ga kupi, zato što ti automobili koji se prodaju za 5.000-5.500 jednostavno su automobili koji nemaju nikakvu opremu, koji, eto da kažem, nemaju ništa od ovoga što ja imam, jer vidite, znači šiber funkcioniše, sve radi normalno, može da se otvori, da se zatvori, naravno sve radi. Eto, čisto da proverimo.
imate znači ovu veliku navigaciju, iDrive, koža, volan, to možda treba da se odradi volan, to ja nisam stigao da odradim, hteo sam i to da odradim, hteo sam još svašta nešto da radim na automobilu, ali ti eto jednostavno nema se vremena, ne mogu sad to sve da stignem, ja sam nešto odradio, uglavnom imate sve to na kanalu da vidite šta sam ja sve radio na autu. Eto, želim da snimim ovaj posljednji video sa BMW-om, da eto i ja imam neku uspomenu, da ovaj, vidim posle nekoliko godina šta sam vozio i šta sam imao. I stvarno mi je žao što ovo prodajem, ali šta da se radi, što bi se reklo, što bi rekao moj brat Perović moto, svega će biti, samo nas neće biti. Tako da evo, još jednom ćemo da prođemo da vidite auto kako izgleda sada s polja, jer je sad bukvalno full sve oprano unutra, s polja takođe. Evo da vidite šta smo radili pre neki dan. Znači, eto, ne znam koliko možda vidite, ali znači, auto je trenutno na tim felnama. To su zimske felne, 17-tice. Znači, radili smo haubu, ispolirali smo haubu, ispolirali smo krov gore. Eto, da kažem, auto je, što se tiče toga, spolje i unutra, stvarno u okej stanju za svoje godine. Auto je 2006. godište. Što ovo mi je ostalo od kamere? Nije bitno. Auto je 2006. godište. Uglavnom, rekao sam, 2.0 motor, 320D. Uglavnom, sve znate, svi ovi koji su duže na kanalu znaju, snimao sam ovaj auto dugo, uglavnom znaju šta sam sve radio ja na automobilu. I imate tamo, bukvalno kada je došao kod mene u fabričko stanje neko, ja sam dosta toga promenio, promenio sam onaj grill napred, stavio sam double grill, promenio sam eto unutra ovo, stavio sam piano black foliju, sa strane sam također radio neki brušeni aluminijum. Radio sam mu također jedno dubinsko pranje, full, sve, skidali sedišta, sve, to je sve isto bilo odrađeno jednom, ali uglavnom sve to imate na kanalu, sve je to snimano. Jednostavno, ja svaki auto, eto da kažem, volim da održavam kad imam. Ovaj auto je stvarno održavan jer ja stvarno nisam planirao da ga prodajem, ali eto, tako ispalo. Preselio sam se za Nemačku i eto, jednostavno tamo ne mogu da ga carinim, da ga prodajem, šta već. Dosta, dosta uspomena imam sa ovim automobilom. I ovaj, baš mi je žao što eto snimam ovaj posljednji video, što se kaže, ali šta se radi. Idemo još neki krug da bacimo sa BMW-om. To, rekao sam koju opremu ima auto i eto zašto je ta cena. Vi možete naravno da uzmete one klotare za 5000 koje nemaju ništa od ove opreme što ja imam, nije da kažem ovo full oprema, ali je mnogo bolja nego što neki imaju, znači što nema koža nego ima štof, jednostavno jeste koža, da kažem, možda malo teže za održavanje i sve to, ali ovaj, ali je svakako bolje nego onaj štof. Takođe, možete da uzmete auto koji nema navigaciju veliku, koji nema šiber. Meni je takođe stvarno bilo bitno da auto ima šiber kad sam ga kupovao i samo sam gledao automobile sa šiberom i gledao sam da bude crna boja, ovaj, jer mi je iskreno ta crna boja nekako najbolja za BMW-a i mislim da mu nekako najbolje leži. Auto je stvarno, što se tiče motora i što se tiče cele mehanike, u dobrom stanju. Što se tiče trapa, takođe je u dobrom stanju, sve je, da kažem, provereno. Ništa jednostavno ne preostaje vlasniku da radi kada uzme auto. Ja sam s ovim autom išao dva puta za Nemačku i sigurno da mu nešto fali, ja sigurno ne bi išao na tako daleki put sa njim. I da sve ovo što pričam, eto, jednostavno ima smisla i da jednostavno ja znam šta prodajem, a vi možete da kupite naravno neki auto za 5000 bez opreme, bez ičega, da nemate pojma šta mu je rađeno i da jednostavno uzete neki auto u koji ćete odmah da ulažete. Ja jednostavno, eto, znam šta prodajem, zato je ta cena, zato ta cena, da kažem, opravdava sve ovo što sam ja naveo. Možda mogu još malo da korigujem cenu, trenutno je cena znači 7000 evra, kao što sam rekao, mogu možda da korigujem cenu još malo, da eto spustim još neki euro dole, zavisi odakle dolazite, da eto put što se tiče toga da spustim još malo, ali iskreno ne bi ja to sad nešto mnogo spuštao, da se jednostavno ne javljaju ljudi koji ne žele da kupe auto ili koji žele sad to jednostavno samo da ubijaju cenu za te pare koje mi neki, koji su mi neki nudili, koji su rekli da je, lupam, ta cena previsoka. Jednostavno imam da im kažem da
Ja se svakako ne žurim da prodam ovaj auto, znam šta prodajem, znam šta sam uložio u auto, znam kako me služi auto ove dve godine, kad ga prodam, prodao sam ga, što bi se reklo, nije mi moranje, jer mnogo pare imam, šalim se. Ne, stvarno se ne žurim da prodam auto, kad ga prodam, prodao sam, ne želim da ga dam džabe, jer znam šta je ovaj auto meni predstavljao i nadam se da će budući vlasnik da uživa u njemu kao što sam ja uživao. Uglavnom, znači, rađeno je također kvačilo na automobilu, rađen je zamajac nov, kad sam ga uzeo je bio i dalje je to sve u perfektnom stanju i dalje nema nikakvih promjena. Tako da, eto, što se tiče toga, ja sam također pisao sve u ovu servisnu knjižicu od kad sam ga uzeo, ja sam pisao sve što sam radio, tako da također to imate na uvid. Ja sam se iskreno baš navozao od kada sam na odmoru ovde. Eto, gledali ste sve što smo radili na automobilu i ovo će, eto, da kažem, možda biti, ne možda, nego sigurno biti posljednji video sa ovim automobilom. Neću više da ga snimam, također neću više ni da ga vozim. I to mi je, da kažem, stvarno nerealno, jer sam se stvarno navikao na ovu trojku i mogu da vam kažem da je baš što se tiče vožnje stvarno perfektna za krivine takođe. Ali je gužva neka sad kao za inatu. Danas je 14. februar. Šta je 14. februara? Jel zna neko? Pišu komentare. Ja mislim da je 8. mart. Biće boljih auta, biće boljih vremena, nadamo se boljem i nadam se da će sljedeći auto koji uznem biti još bolji od ovog i da će da me služi kao što me služi ovaj. Iako se ovakvi automobili više ne prave, jednostavno meni će uvijek ovaj auto, da kažem, ostati u srcu. I eto, to je moj neki prvi BMW koji sam kupio i znam koliko sam dugo želao da kupim ovaj auto. Stvarno, eto, bio mi je daily auto koji je stvarno mali potrošač, koji, eto, leti na otvoreno, garantujem da troši 5,5 litra. Još malo, ljudi, da završavamo ovaj video. Tako da, ljudi, želim ovdje da završim ovaj video. Eto, opraštamo se od Bengice, neće više biti na kanalu. Nadam se da će biti mnogo boljih automobila i eto, šta da se radim, to je jedno, da jedan period koji sam, da kažem, stvarno uživao u ovom automobilu i eto, bit će boljih automobila, bit će svega, samo nas neće biti. Tako da, ljudi, obavezno se subscribeujte u znak podrške, još malo mi fali do 10k subscribera, nadam se da posle ovog videa ćemo preći tu brojku i da nastavimo gas dalje, idemo do 100.000 suba, to mi je, eto, da kažem, neki cilj možda, možda ove godine, do kraja godine, mada je to malo teže, ali eto, pokušat ćemo. Tako da obavezno bacite taj subscribe da ne propustite sljedeće videoklipove. Hvala vam što pratite videoklipove, hvala vam što me podržavate, zapratite me na Instagramu peca.lazić, tamo objavljujem sve, znači kada izlazi video. Mi se vidimo vrlo brzo u nekom sljedećem videu, a do tada imate pozdrav, ćao!